Zdravo svima, moje ime je Nenad Ružić, a vi gledate novi Cargo specijal. Danas imamo specijalnog gosta koji je najzaslužniji zašto se od ove sezone Liga upravo zove Cargo. U pitanju je direktor pomenute kompanije Vuk Guberinić. Uživajte. Kao što sam napomenuo u najavi, sa nama je, da kažem, prvo lice Cargo Lige, ako Adama Silvera sklonimo sa strane, to je direktor kompanije Cargo, Vuk Guberinić. Vuče, hvala ti puno na izdvojenom vremenu i što pričaš za, jel te, sve ljubitelje košarke i sve članove Cargo Lige. Hvala na pozivu, drago mi je da sam ovde i eto, nadam se da ćemo zajedno da napravimo nešto još veće. Da. Ja mislim sve zanima onako početci, odakle Cargo u košarci, odakle na kraju Cargo Liga, ali da krenemo od ovog prvog, evo pre početka ovog snimanja pričali smo da veze tvoje sa košarkom nisu počele sad, ali tako, nisu se desile evo, danas ili već ove sezone. Tako je, da, ja sam kao tinejdžer igrao basket i čak sam i trenirao malo u Zemunu i posle u Milicionaru sa nekom ekipom koja je ispala iz tog nekog tima Partizana. Tako da, onako, bilo je dosta zanimljivo i onda sam sa nekih 17 godina otišao u Ameriku. Tamo sam išao u treću i četvrtu godinu gimnazije, imao sam i neke stipendije i igrao sam basket, znači igrao sam košarku, dosta ozbiljno se tu treniralo, Amerikanci su dosta surovi kada je u pitanju fizička sprema. I to su bili neki sjajni, možda i najveći momenti moje košarkaške karijere. Ono, fun fact, što kažu, igrao sam protiv par NBA zvezda. Dobro. U gimnaziji. Da li možeš setiš kako? Pa naravno, jedan je Chris Paul koji i dalje igra, bio je u našoj toj diviziji, znači u gimnaziji u državi Severna Karolina. To je bila 2001. na drugu i druga na treću. A drugi je LeBron James. Igrali smo jednu utakmicu. Okej. Znači mi pričamo ovde sa ozbiljnom košarkaškom glavom. Da, pa mislim, sedeo sam pored ozbiljne košarkaške glave, da, jednu utakmicu igrali smo u Koloseumu, tamo je bilo, ne znam, 16.000 ljudi i bio je prenos na televiziji. Jer on je tad već bio zvezda i on, znam da je na zagrevanju pucao trojke s pola terena i da je pogađao. Okej, okay, da, jeste, LeBron James je jedan od retkih košarkaša koji je onako pre koleđa odlučio da ode direkt u NBA, tako da je već, da. Ako je to bilo se, koliko, 17-18 godina, tako je, tako se već pripremao. Jeste, no, da, bio je ozbiljno superstar i po meni opravdao je sve to što su ljudi od njega očekivali. Što znači, ugrbio si malo na američkog sna da, i malo... Da, prosto nevjerovatno, desilo se tako, je bio neki Christmas tournament, što oni kažu i po ugledu na to gledat ćemo da i mi možda nešto tako ludo organizujemo ovde u Beogradu, možda neki bar all-star. Eto, doći ćemo, verovatno ćemo doći do toga, to je bilo sjajno, to je bio ono samo nastavak nekih ono noviteta u ovoj ligi, ali ajmo da vidimo kako je uopšte došlo do saradnje, mislim, ljudi možda neko ne zna, ali da. Ti si igrao prošle sezone. Jest, igrao sam, da, mene pozvao ovaj drugar, Momčilo, i kao ajde, ima ekipa, igra se basket, što da ne. I ja sam rekao, ajde, hoću, nisam baš u nekoj formi i to, ali volim da odigram. I dalje ovaj, taj duh i konkurencija i igra je nešto što tinja u meni i rekao, ajde, hoću da odigram i onda kad smo već tu kao, eto, ozbiljna firma, što da ne napravimo i dresove i onda smo napravili dresove kao Cargo Butler ekipa smo igrali. Dosta dobro smo i prošli, obzirom da nismo baš bili nešto uigrani, ali ono što me fasciniralo je organizacija prošle godine same lige, kako je to sve dobro funkcionisalo iz minuta u minut, znalo se, evo ovde su sudije, ovde zapisnički sto, pa ima prenos, pa ne znam, statistika se vodi, pa se posle gledaju snimci. Mislim, baš ozbiljno se ljudi bave time i meni je to bilo fascinantno i hteo sam nekako da podržim tu celu inicijativu, pošto znam kako je kad se nešto gradi od nule, koliko je teško i kad nema pomoći sa strane. A u suštini najviše je tu u pitanju entuzijazam, tu, dakle nema
nekih velikih para za same organizatore, dosta se oslanjaju na volontere. I ja sam sam bio volonter dok sam bio u gimnaziji na fakultetu. Tako da znam koliko znači kad neko sa strane se pojavi i samo inicijativno kaže hoću ja da pomognem. I to je bio glavni motiv za mene lično, a kasnije i za moju firmu. Pričao sam sa mojim timom i rekao ajde da vidimo kako možemo da se uključimo malo više i da to podignemo na jedan viši nivo. Ja mislim da je ovo tek početak jedne nove fine budućnosti za samu ligu. Kada pričamo o tome, kad su tekli neki pregovori, koje ste vrednosti prepoznali u organizatorima, u Adamu Silveru, odnosno Aleksandru Mitroviću? Da. Mitke ovaj je kao commissioner ili komesar ligi. Ovaj bio tu glavni vođa, motivator. Pa vidi, ono što vidiš na terenu, vidiš da sve funkcioniše. Tvoje samo da igraš, da se fokusiraš, tu su sudije, oni rade svoj posao, zapisnički sto, sve to deluje kao jedna fina uoblikovana priča. Znači da možeš da se neko istakne u igri, a ne u tome što će da traži faul ili neće, pa će da se gubi neko vreme. Postoji veliki broj timova, znači liga je uigrana, ne znam, postoji već oko 60 ekipa. Da, i 6-7 godina se to igra. Ja mislim da onako meni je sa strane delovalo kao da je to već spremno, sutradan da izađe na RTS-u, svi ljudi iz organizacije nema čega da se postide, stvarno, nego da budu ponosni na ono što su napravili. Ja se o svemu razmišlja, čak i o imenima timova, na slačionici, na vratima slačionici. To je meni bilo kao wow, još samo fale peškiri i sa star one bočice. I da ih sačekaju adrese, ono znaš, da se puste i yes, samo dođeš, da uzmiš svoj i to je to. To planiramo. Imali smo neku priču. Hoćemo da napravimo jednu mimiku ozbiljne organizacije, profesionalne organizacije lige, a u stvari dosta toga je već odrađeno. Znači, mi se stvarno bavimo time i u stvari naš komesar... Koliko ja vidim, ono Jordi Bertomeo će zameniti Aleksandar Mitrović. Da. Ali svaka čast, stvarno, trebalo je to sve izdržati i njemu i njegovom celom timu. Ti ljudi su u stvari srce ove lige i dovoljno da znaš da toliko timova igra svaki vikend, to treba sve uklopiti, uklaviriti, organizovati ljude koji će to da isprate i da snime, svaka čast, stvarno, kapa dole. Da, ali ono, vi dolaziš sa iskustvom jednog velikog sistema koji ima jasna neka pravila i koji prosto teži napred, pričat ćemo kasnije, ali Cargo kao kompanija je se ne zadovoljava onim što trenutno radi. Pretpostavljam da će takav neki mindset, što bi se popularno reklo na srpskom, da ćeš gledati da se tako nešto prebaci na ovu organizaciju. Već su se napravili neki pomac. Svaka ekipa mora da ima dres, svaka utakmica ima komentatora. Jeste, pa mislim, to su ti mali potezi i mala unapređenja koja će onda da upotpune celokupnu sliku. Kada je u pitanju Cargo, to je počelo samo kao neka moja ideja. Video sam kako to ljudi rade u inostranstvu i više puta sam pričao o tome. Mi smo imali dosta tu problema i pravih izazova i nekako smo jedan po jedan gledali da prevaziđemo. Ali da gledamo sve sa pozitivne strane i kad se okrenem sada, mislim da smo mi tek sad na početku, znači kakve planove imamo i stvarno šta hoćemo da uradimo da preokrenemo neke stvari u našem društvu. Ne očekujem sad da će neki stranci bolje to da rade od nas ovde na našoj teritoriji. Mislim da imamo dovoljno i snage i volje i kvalitetnih ljudi da to sami uradimo. Naravno da ćemo negde i da pogrešimo. Kod nas se teško prašta i greška i uspeh. Toga smo i mi sami svesni i svedoci. Međutim, to nam je samo podstrek da idemo dalje. Dakle, planiramo neke nove servise u okviru same aplikacije Cargo, ali i za samu ligu. Eto, plan je da dovedemo i neke malo ozbiljnije sponzore da podrže dalji rast i razvoj
svega ovoga što smo isplanirali da sprovedemo u delo. Da li misliš da za to postoji prostor i opravdanja mislim, u trenutnoj organizaciji? Ovo što si sad video, ti si gledao do sada kao neko ko je igrač i deo ekipe, a sad si ipak deo neke, sad si iza da. Organizacije. Da li misliš da postojeća organizacija ima potencijal za... Kako da ne. I ovom prilikom hteo bi da pozovem sve ljude koji su zainteresovani da se uključe i da pomognu i da shvate ovaj projekat kao deo svog nekog projekta, jer ima prostora za ljude koji imaju entuzijazam da se uključe i da nekako doprinesu na neki način. Da li je to nešto što će da znači da će da pozovu nekog bivšeg igrača da igra sa njima na timu, bivšeg profesionalnog igrača, pa će onda to da pozove i neku publiku da dođe da gleda. Možda je to i najveći cilj, da od same lige napravimo nešto što je family friendly, u stvari da dođe igrač i sa celom svojom porodicom može da ga otprati porodica kako i da odgleda. To bi i meni značilo, na primjer, jedan od motiva zašto sam se toliko uključio, je da može i porodica da vidi nešto što možda nisu videli, jer sam bio u inostranstvu i tamo sam igrao i tih snimaka nema puno. Pokušat ću da nađem ovaj jedan snimak, imamo okay. sa Chris Paulom. To je bilo onako ponižavajuće šta nam je dečko radio, ali mislim onda je ispostavilo se da je jedan od boljih plejeva u NBA-u. Ali to kažem, znači, Da napravimo nešto, na primjer ovako nešto, organizaciju sam video u gimnazijama širom Amerike, gde sam igrao košarku, gde na utakmicu dođe po 2-3 hiljade ljudi. To je neverovatno, mislim, oni imaju sale koje primaju 2-3 hiljade ljudi da. U gimnaziji. I onda vidiš kako se ljudi ozbiljno bave time, razmišlja se o svakom detalju i nešto slično se i ovde dešava. I meni je vrlo drago da to vidim za bar ove, eto, amatere, kao što smo mi sad neka starija ekipa, što bi rekli ovi klinci 96-7, da ne spominjem ove mlađe. Ali neko mora da napravi taj neki okvir i onda da se ovaj drugi uključe. Tako je. Ono što je meni sjajno jeste, ono i u pripremi emisije, ono što sam znao jeste da ovo nije jedini način na koji se kompanija Cargo uključuje u život zajednice. Pričali smo malo i o pre početka emisije, imamo medical uslugu, odnosno za vreme pandemije, lockdowna je bilo, dosta ste pomogli lekarima, bilo je tu nekih projekata. Da li možeš da navedeš neke koje su eto tebi lično možda važni? Da. A na koji se možda nedovoljno čuju, nažalost. Pa ljudima je nekako, ljudi su sa svojim mukama i žive sa dnevno političkim problemima. Mi smo gledali da u najtežim vremenima pomognemo onima kojima je možda u tom trenutku najteže. Tako smo imali jednu kampanju Cargo Medical koja je bila organizovana kao pomoć zdravstvenim radnicima, prvenstveno lekarima i medicinskim sestrama u najtežem onom dobu kada je bilo lockdowna i kada je bilo sve manje prevoza. Nudili smo tu besplatnu uslugu da im olakšamo taj dnevni komjut, što bi rekli, da se lakše prebace od tačke A do tačke B. I onda taj servis Cargo Medical je kasnije prerastao u naš novi servis, a to je takozvani loyalty u zdravstvenom nekom okruženju, gde kroz kupovinu kartice Cargo Medical korisnik može da ostvari neki popust u jednoj od 2000 ustanova koje imaju ugovor sa nama. Od apoteka do privatnih ordinacija i tome slično. I to je širom Srbije. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar koju smo isto radili i koja je imala velikog uticaja na ljude sa invaliditetom, koristili su našu uslugu OSI klase, to jest osobe sa invaliditetom, gde smo imali partnera koji je imao ta posebna vozila za transport, to jest prevoz ljudi u kolicima uglavnom. Međutim, ta vozila nisu adekvatno održavana i taj naš partner je nekako
pao u neki bedak, šta li je bilo, ne znam, uglavnom mi smo pokrivali veći deo tih troškova, ako ne i sav trošak, i dosta dobro se pokazalo to kao projekat, kao neki pilot projekat, i ja verujem da ćemo u narednoj godini gledati da ponovo organizujemo tako nešto, s tim što će ovog puta biti stalno, pa makar i sa jednim ili dva vozila. Mi ta vozila, nažalost, nemamo, to su uglavnom skuplja vozila, ali to jeste plan. I šta bi još mogao da izdvojim, možda ovo poslednje što smo radili, mi već dve godine imamo saradnju sa manastirom Hilandar, i vrlo nam je drago zbog toga što su i oni prepoznali ovo sve što smo mi radili do sada. Pomogli smo u organizaciji kampa prijateljstva. To je u stvari pomoć deci iz slabije razvijenih krajeva Srbije, da im se organizuje neko putovanje, neka ekskurzija. I pomagali smo u organizaciji toga kada je bilo organizovano u Beogradu, a od prošle godine u projektu smo sa manastirom Hilandar izgradili smo prvi kamp prijateljstva u opštini Medveđa, dakle na teritoriji Sjeninske banje, gde sad postoje prave kuće kao smeštaj za oko 300-400 dece. I to je opet, kažem, početak nečeg novog, to je takozvano sad Hilandarsko selo. Dole ima i veliki olimpijski bazen sa toplom vodom koja tamo izvire inače, tako da bit će kamp koji će verovatno raditi 8, možda i 9 meseci godišnje. I zbog toga nam je posebno drago, jer videti osmehe te dece kako uživaju kada se igraju sa drugarima, to je nešto što je onako neprevaziđeno. I eto, drago nam je da je sam manastir isto prepoznao ovo što mi radimo i učinio nam veliku čast, a to je da je Cargo prva i jedina kompanija koja se zbratimila sa manastirom Hilandar. Dakle, to je nešto što je neponovljivo za nas. Da, to je možda i najveći uspeh od osnivanja ove kompanije Cargo. Jeste, a da mi toga još nismo ni svesni. O samoj kompaniji, o nekim inovacijama što se tiče za članove udruženja, Cargo Mobility je nekako ispratio trend koji je, da kažem, započela neke veće kompanije i pružio tu neku vrstu prevoza, deljnog prevoza za članove udruženja. Pored toga, sad smo pomenuli Cargo Medical, vrlo dobro znamo i Cargo Butler, evo, pomenuo si da je i ekipa da se zvala Cargo Butler. Butleri, dele loptu, da. Hoću kažem, pa dok to ide, šta su sledeći planovi? Pa idemo na onaj moment super aplikacije ili ti super app, a to je scenarij koji je dosta dobro prošao na istoku, tamo, znači, od Kine, Malezije, Indonezije, gde ćemo nuditi 5, 6, možda i 10 servisa unutar aplikacije. Zašto? Imamo skoro 1.300.000 registrovanih korisnika i dosta tih korisnika su dnevno aktivni korisnici. Hoćemo da ljudima pružimo više sadržaja, tako da to je nešto što mogu da najavim. Hoćemo i da pružimo jedan način za plaćanje kroz uslugu Cargo Pay. I sad, ja sam i ranije pričao o tome, međutim, tu ima dosta razvoja, tehnološkog razvoja, softverskog razvoja, i hoćemo da budemo sigurni da kada pustimo sve te servise, da stvarno svaki od njih radi besprekorno. Jer imate veliku odgovornost. Prosto, Tako je, u pitanju je u suštini poverenje. Znači, mi smo zadobili poverenje naših članova i stvarno se trudimo svakodnevno da to poverenje ispoštujemo. Naravno da kao i svaka kompanija suočavamo se sa nekim dnevnim problemima, ali mi nismo tu da nekoga izvaćarimo, da nekoga ukrademo, da nekom zakinemo na nečemu. Desi se greška softverska, desi se i ljudska greška. Postoji i ljudski faktor koji je unutar cele priče. Mi smo tu da sve te greške ispravimo. Znači, pošto je u pitanju visoki broj transakcija, statistički gledano,
je očekivano da će neke greške da se dese. Ali radimo na tome da automatizujemo neke procese u bržem odgovaranju našim korisnicima, članovima i u bržem rešavanju tih nekih problema koji se dese. Ali toga stvarno ima dosta. Ja nisam mogu da verujem koliko ljudi zaboravljaju stvari u automobilu. Znači, to je neverovatno. Znači, od telefona ovako, ja mislim da je torba, novčanik, telefon, pa kišobran. To je redosled. I to je stotinak dnevno. Stvarno. Da, to je neverovatno. Tako da ovim putem apelujem, vratite pažnju. To je kao fun fact. Možete napraviti, bukvalno statistiku. Da. 150 novčanika se izgubi mesečno u vozilima. Da, i ono 149,9 je vraćeno. Znači, to je možda i prednost aplikacije i ovog našeg servisa, što stvarno se trudimo i svi naši partneri sa kojima sarađujemo, da budemo fair i da maksimalno ispoštujemo te ljude, jer mi smo tu svaki dan. Znači, nije poenta da nekog prevarimo. I to niste sa malih ekrana, nego ste bukvalno uvek imate lični kontakt sa članovima udruženja. Pomenuo si onu stvar, to je poverenje. Nekako Cargo Mobility je, ako nešto uveo, to je uveo transparentnost u neko polje u kome, ajde da kažem, u neku granu u kojoj ljudi nisu imali toliko poverenje i u transparentnost. Svako je znao neki primer možda netransparentnog poslovanja. Ajde da kažemo, to verovatno nije veliki broj, ono 2, 4, 5 ljudi da je to radilo. Da. Dođe do toga, tako da imate veliku odgovornost, možda i prema budućnosti ove naše zemlje, pričamo naravno o smanjenju emisije štetnih gasova i da se tu izgradi neka vrsta poverenja prema tome da je Cargo ekološka država kompanija. Jest, da. Koji su tu neki dalji planovi, da li planirate da ostane sve na hibridnim vozilima ili je to nešto? Pa, kao prvo, da, moram da kažem da smo imali možda i najveći broj hibridnih vozila u Beogradu, ali nećemo tu da se zaustavimo, što bi rekli, nego nam je ideja da se servis praktično obavlja električnim vozilima. Znači, i da bi to mogli da radimo, morat ćemo da se oslonimo i na neku malo ozbiljniju mrežu super brzih punjača. Nažalost, te mreže nema. Dakle, mi smo dovoljno hrabri i ludi da se upustimo u ta dva nova posla, što bi rekli, jer već nekih godinu dve dana smo u pilot fazi sa električnim vozilima, potpuno električnim, i to se dosta dobro pokazalo. Dakle, hoćemo da imamo što više električnih vozila u okviru naše flote i postoje neke inicijative koje smo već preduzeli. Naši partneri su postali generalni uvoznici jednog modela. U pitanju je MG. To je stari britanski brend koji se sada sklapa i radi u Šangaju, jednoj od najvećih fabrika na svetu, koja je izbaci oko 7 miliona vozila godišnje. Od toga je, ja mislim, 60% na struju. Tako da, ideja je da popularizujemo dodatno taj brend, da pokažemo ljudima šta rade Kinezi, na kom su nivou, i da to ljudi osete unutar našeg servisa, znači kada poručuju vožnju. A naravno da nam znači s jedne strane i ekonomski, jer je isplativije, a sa druge strane ekološki, zato što znamo i sami da je zagađenost u Beogradu velika i mislim da bi trebali da sledimo primer koji nam je možda zadat dole u Nišu, ne znam da li znaš, ali u okviru taksi branše najviše hibridnih vozila u jednom gradu ima u Nišu. Mi hoćemo da Beograd bude prestonica električnih vozila kada je u pitanju Srbija, a vrlo brzo i region, zato što imamo taj potencijal. Da bi se to desilo, znači, postoji ona igra šta je starije, kokoška ili jaje, zašto nema električnih vozila više, pa nema punjača. I onda
provalili smo da ipak kokoška su punjači. Znači, mora da postoji ozbiljnija mreža punjača kako budući kupac ne bi se susreo sa pitanjem šta ću ja sad sa tim autom, gde da ga punim. Zanimljiva statistika je da kod običnih regularnih vlasnika električnih vozila, dakle ne naših partnera, statistika je ta da 90% puta pune kod sebe kući, znači imaju ili dvorište ili garažu i onda preko noći se dopune, tako da ko nema to, moći će da računa na mrežu brzih i super brzih punjača, gde na super brzom recimo može da se dopuni 200 km za 35 minuta. Mislim da je to i više nego brzo. Da. Ja bih samo za kraj, naravno, za ovo važi za članove Cargo Lige, za vreme vikenda Cargo obezbeđuje 20% popusta za prevoz igrača. Naravno, sve informacije imate kod svojih kapitena. Ili... Jeste, bit će taj promo kod za svaki vikend kada su utakmice i to će biti distribuirano, ja mislim, kapitenima. Uh-huh. Tako da, naravno, eto, pozivamo ljude da iskoriste taj neki mini benefit sa naše strane kao organizatora i to je jedna od stvari koje možemo da kažem da najavimo. Možda i ono da se vratimo sa početka priče, imamo ideju, pa sad evo, očekujemo i od auditorijuma i od svih ljudi dobre volje da podrže priču, hoćemo da napravimo i All-Star utakmicu, da li negde oko nove godine ili u januaru kad je slow season ili off season, kako to ljudi rade u NBA-u i da imamo i jednu halu iznenađenja gde bi se to odigralo, ali evo, otvoreni smo za ideje i za doprinose kako bi privukli što više ljudi da dođe i da gleda i da podrži tu celu priču. To bi bilo sjajno. Ja bih sa ovom informacijom posljedno završio našu današnju emisiju. Kao što znate, Cargo Liga je tu da svakog meseca i svake sezone bude sve bolja. Ko će sve biti iznenađenja, pratite svake nedelje u Cargo specijalu, pratite sajt cargoliga.rs, pratite naravno sve uživo prenose koje realizujemo tokom vikenda i sve će vam se samo kasti. Tako je, i uključite se koliko je ko zainteresovan, što da ne. Tu smo da proširimo malo svest o tome da neki ljudi pikaju ozbiljan basket ovde u Beogradu. To. I širom Srbije. Super, hvala ti Vuče puno. Hvala tebi. Bravo.